Šta si pio? Jesi popio kavu? A jebite, zato se pere. A šta ti snimaš? To ne snimam svit, moj Bože. Ja ne znam vi kod nikad niste vidjeli Digni se, novu baš tehnologiju. sam snimao. To sam snimao 5 puta. Možete malo na glavu. Od bananu samo je priču. Šta? Ajde pa šta, neš ti kad čitav svit se snima. Snimaj, ne nas. Evo kog prođe. Da nas snima nas. Mislim se ali. Moralo ovako biti. Gdje je sina jedna stranja? Koga traži? Meni, jeste, godina ulaz. Snimi tamo udaj malo, kako večer je. Samo sam snimio, ali mogu samo sada. Ja utrčem na stranje, sve koji ne bio. Ali ja čija idem, znaš. Ne bi slično, znaš, ništa i uberu na one. I sad izlazimo itrče, šta je bilo, je gore. Znaš, novi dan, pa pričaj. Znaš. Eto, kako oni Boško gledaju tamo. Neću bilo. Evo to, čaj. Gore, ja na moj kraj. A oni su druga. Znaš, ono, meni, znaš, ajde, ništa ja upet, znaš, pita, sad što ima liko gore, nema kriva. Nema igrice, Ja isto, meni je to djetra. ja ti odmah uglavu, sve, nju, ja. Hvala